Nijednom trenutku nisam osjetio sam bilo čime nju uvredio ovde za ovim stolom, što nismo već rekli jednom drugom 100 puta. Govorili smo na drugom mnogo gore stvari, pa se ponašala mnogo gore prema meni, na primjer, a taj dan bukvalno ni jednu uvredljivu reč nisam rekao, niti bilo šta za nju uvredljivo, da bi se ona tako ponašala. Tako da ja čak mogu i da dozvonim sebi da mislim da uopšte nije ni plakala zbog toga, nego da ima svoj neki razlog koji je plakala i to. Dakle, ti misliš da je to sve bila farsa? Da, ona je taj dan imala nekoliko sukoba, tako da možda je se to sve nakupilo, možda jednostavno u tom trenutku pukla emotivno i možda je zaista zaplakala zbog nečega drugog. Ali ja zaista ne mislim da sam ja nju bilo na koji način ovde uvredio, povredio i da sam bilo šta rekao što bi nju nateralo na suze, eto, zaista, majke. A da li te je zaista zanimalo zbog čega je nadrndana ili si je to pitao čisto iz kurtoazije? Pa zanimalo me. Zanimalo me što je nadrndana, zato što...